Dobrodošli u moj novi video na kanalu Moj svet biljaka, ja sam Irjana i ovo je prvi novi video u ovoj novoj 2021. godini. Odmah na početku videa želim da vam ova godina bude mnogo, mnogo bolja od prethodne, da vam bude uspešna u svakom pogledu i sigurna sam da će biti tako. Želim vam pre svega da budete zdravi jer zdravlje je najbitnije, a sve ostalo će doći uz malo sreće, malo ili više vašeg truda. Želim vam puno zdravih i lepih orhideja, naravno i ostalih biljaka i da uživate u svom svetu biljaka kao što ću ja uživati u svom. Prvi video u novoj godini započinjem, kao što vidite, sa novom orhidejom, a tu je i orhideja Cymbidium koja je upravo završila sa cvetanjem. Orhideje imaju glavnu ulogu na ovom kanalu, jer svrha ovog kanala Moj svet biljaka je da zajedno razmenjujemo svoje iskustva vezana za negu i gajenju ovih lepotica i naravno ostalih biljaka i ostalog cveća. Hvala vam što ste tu i što delite vaše iskustva zajedno sa mnom. I kao što vidite, novi video u ovoj novoj godini započinjem sa novom orhidejom. I ovoga puta nisam mogla da odolim ovoj lepoti. Išla sam u obližnju cvećaru da nabavim neke stvarčice za moje biljke i na kraju sam se vratila sa ovom lepotom koju vidite pred vama. Opet nisam mogla da joj odolim. Kao što vidite, prelepa je. Ova orhideja je sa dve cvetne grane, krupnih je cvetova. I sada ću je raspakovati, to jest uklonit ću celofan. I kao što vidite, listovi su baš lepi, zeleni, poprilično veliki. Prelepa orhideja. Ovu orhideju sam odmah zalila tako što sam u podmetaču nasula vode i ostavila sam je, to jest ostavit ću je narednih 15 do 20 minuta da koren orhideje sam uzme vode koliko mu je potrebno. Korenje je bilo baš belo, kada je korenje srebrnkasto bele boje, to je znak da je vaša orhideja žedna i da je treba zalivati. Ja se time vodim prilikom zalivanja mojih orhideja. Ovu orhideju ću ovako zalivati duži period i jedan savjet. Ovo je nova orhideja i sve orhideje koje kupite u središnjem delu saksije vaših orhideja nalazi se jedna plastična saksijica u kojoj se nalazi specijalna vrsta supstrata koji podsjeća na usitnjenu mahovinu i taj supstrat se, pošto se nalazi u središnjem delu saksije, sporije se suši, a ima veliku moć upijanja vlage i poprilično upija, mnogo upija vlagu, a i sporije se suši. I zato oprezno sa zalivanjem, to jest potapanjem vaših orhideja u zimskom periodu, ali i kasnije. Niže su temperature, nema dovoljno svetlosti, obično preko dana prepada mrak, nema dovoljno svetlosti za naše orhideje. Evo vidite kako je pozeleneo koren, bio je na početku skroz beo i orhideja uzima vode koliko joj je potrebno.
Nije loša orhideja, ima evo i ostatak treće grane koji ću polako ukloniti. Ima malo ovdje i trulog korena koje ću isjeći. I kao što vidite, lišće je lepo, čvrsto, zeleno. Malo ću i prevrisati listove, čisto malo da ih osvežim. Ovo je praktično i njeno prvo zalivanje od kupovine. Voditi računa da se voda da ne dođe u pazuhu listova kada ih prskate ili zalivate. Znači, vodite računa da se voda tu ne zadržava i ne sliva, zato što je to najčešće uzrok koji može izazvati pojavu truleži, rizoma, orhideje, a to je najgora i najčešća bolest koja napada naše orhideje, trulež korena i rizom orhideje, pa zato vodite račune kada ih zalivate ili kada ih prskate da se voda ne zadržava u pazuhu između ovih listova. Sljedeću grešku koju pravimo mi ljubitelji orhideja jeste neusklađenost zalivanja. Previše zalivamo naše orhideje i onda se desi da naše biljke često propadaju usled prevelike vlage. Usled vode koja se zadržava u pazuhu listova vaših orhideja, često se dešava da se izazove bolest trulež korena i rizoma orhideje i često je borba sa ovom bolešću veoma teška i neizvesna i tada propadaju naše orhideje. Zato uskladite zalivanje vaših orhideja spram svojih kućnih uslova i naravno godišnjeg doba. Sve moje nove orhideje koje nisam presadila i nisam uklonila presuvani supstrat, potapam, to jest zalivam na ovaj način. Ostavim ih u vodi 15 do 20 minuta da koren sam uzme vode koliko mu je potrebno. Ovo su bili neki od bitnih savjeta vezano za zalivanje vaših orhideja, a pogotovo novih orhideja koje ste tek kupili. Sada želim da vam pokažem još moju orhideju Cimbidium, koja je završila sa cvetanjem. Pa nije baš cvetala 10 nedelja kao što piše obično na internetu i kako je u teoriji. Cvetala je možda jedno 3 nedelje, bila je u cvetu. I posle 3 nedelje, kao što vidite, počela je da se suši cvetna grana i evo što je ostalo od cvetne grane. Ovu cvetnu granu ću iseći, pošto nije potrebno, evo vidite sami da neće iz nje ništa izaći, osušila se i sada ću polako iseći ovu cvetnu granu, suvu cvetnu granu, samo mi nešto makaze opet ne izdaju. Evo ga, i ova druga, skroz se osušila, evo ga, i čekat ćemo da se pojavi nova cvetna grana, a evo samo da vam pokažem sa druge strane, kada sam je kupila, bio je jedan pupoljak koji počinje evo da se razvija. To je nova cvetna grana, kao što vidite, formiraju se novi pupoljci, cvetaće još
za jedno možda mesec dana, pojavit će se ovo drugo cvetanje. E, imamo ovde u sredini, čini mi se da je ovo još jedna cvetna grana, kao što vidite, ja mislim da će biti i ovo jedna cvetna grana, ali polako raste, kao i sve ostale, znači orhideje, ne dešava se da grane baš tako brzo rastu, treba vremena i strpljenja, evo vidite kako izgleda. To bi bilo sve u ovom prvom videu u ovoj novoj 2021. godini i nadam se da će ovaj video nekome koristiti i da će poslužiti. Pa zato lajkujte, komentarišite, iznosite svoje iskustva i zapažanja na ovu i slične teme. A ono što je najbitnije vezano za negu i gajenje orhideja je uskladiti zalivanje spram svojih kućnih uslova, a naravno i godišnjeg doba. U zimskom periodu orhideje zalivajte ređe i razmak između zalivanja je duži nego u letnjem periodu. I orhideje će vas nagraditi svojim raskošnim i prelepim cvetovima i dugim cvetanjem. Veliki pozdrav, svako dobro vam želim, uživajte u lepoti svojih biljaka, do narednog videa. Sve najbolje!